Kao što znate, pripreme su počele sada, ja sam održao sastanak i sa stručnim štabom i sa igračima Radničkog. Svi su shvatili, ja mislim, kako smo prošli u prethodnoj polusezoni, svi su shvatili ciljeve. Opstanak u ligi u gornjem delu tabele je imperativ. Nadam se da ćemo nadoknaditi ono što smo propustili u polusezoni, da nećemo praviti više takve izlete i greške i da ćemo jednostavno zadržati rejting kluba i ostati u ovoj ligi. Što se tiče financije, početak je godine, videli ste kroz budžet, svi to pratite, opredeljena su određena sredstva fudbalskom klubu Radnički. Ja se ovom prilikom i zahvaljujem gradskoj upravi i odbornicima što su usvojili taj budžet. U ovom delu prvenstva ne očekujem probleme što se tiče finansiranja, a ono što su najavljivali da se vode razgovori oko eventualnog nekog sistemskog rešenja i održivog rešenja za finansiranje kluba, ti razgovori su još u toku, još uvek nije sve gotovo, tako da o detaljima ćemo nekad kasnije.